Ako nisam prvi, onda je to za mene poraz. Sad slušajte, Amerikanci, njihove crne liste, pa svakom popelu se na vrh glave, ne znam što ono radi. Mi imamo izborni legitimitet, koga će oni staviti na tu listu, apsolutno me ne zanima, ali to se priča u zadnjih 20 godina, stalno neke liste, stalno nešto. Kogod od tih ambasadora frustriran, ne može da ostvari svoje nakaradne ideje, on odmah priča o nekim listama. Ako ne pričaju, to je njihov problem, naravno, ne znam. Ali ako jeste, to što vi kažete, ako nije, izvinjavam se, gospođi Korman.